puštaj, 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 ajde. Puštaj sa strane. Tako. Sa strane. Ofsajd, Ivače. Bravo. Ko ćeš sinu? Hajde dođi, hajde. Treba Kiro. Kiro, dođi sine. Kako se sinu? Ti ideš desni tamo i ušu Kiro. Joni, dođi sine. Dobar dan. Hajde ti, hajde. Dođi. Dođi. A kde jste pošel? Vegeti. Ali nokaš. Jo. Posle da ga dođu. Ti me to je. Ostalo se. Povrati. Tem sve lošim,